Pre nego što nastavimo sa slikom i optimizacijom ovog sajta, pre nego što nastavimo sa menjanjem onog prompta ili jednostavno nastavkom konverzacije, hajde da prvo objavimo ovaj sajt pa ćemo ga naknadno izmeniti kao što je bilo obećanje u početku. Vraćamo se na plan od ChatGPT-a i kaže ovako, objavljivanje sajta Netlify. Napravi Netlify nalog, ja ću taj deo preskočiti, pisat će u opisu ovog videa i mi ćemo samo otići na netlify.com gde ja već imam nalog i objavit ćemo vaš prvi web sajt. Kada dobijete pristup ovom sajtu, samo scrollujte dole i ovde možete ili da kliknete da ga nađete na vašem kompjuteru ili da ga samo svučete. Ja ću ovo da uradim za one koji ne znaju i pronaći ću upravo ovo od ChatGPT-a. Treba selektovati ceo folder i treba ceo folder uploadovati. Zbog toga smo sačuvali fajlove kao index.html, zato što on odmah prepoznaje taj indeks. Pritisnite Quick Setup i preskočit ćemo ovaj korak. Neću dodati ni jedan domen, samo ću ovo završiti kasnije. I evo ga naš sajt. Sada svako ko ima ovaj link može da otvori vaš sajt. Treba ovde da unesemo zaista ime i prezime i zaista da unesemo neku sliku da bi ovo počelo da ima ikakvog smisla. Takođe, bez veze je da ovako ostane neki URL i jednostavno kad neko ovo ovako vidi, može pomisliti da je sajt napravljen na brzinu, iako jeste. Pošto smo odlučili da nastavimo sa ChatGPT-em, ovde ćemo samo dodati jednu sliku i takođe ćemo uneti ime i prezime je Novaković Luka, takođe dodaj i sliku koju sam zakačio na web sajt. Recimo da postoji još jedna greška ovdje. Hajde da kažemo da je ovo laž, odnosno da je godina laž, pa da vidimo da li i ovo možemo da promenimo. O ovome sam vam pričao u početku projekta, ovo je vrlo lako izmeniti i to ću vam sada pokazati kako da uradite. Još jedna izmena, naravno deskriptivno, kao i sve što radite sa AI-om. Umesto unesi da stoji 2021. Vidimo da li će ovaj sajt uspeti da se izgeneriše i kako biste vi nastavili dalje, odnosno kako biste vi napravili tu izmenu na vašem sajtu. Sada kada je ChatGPT završio generisanje odgovora, odnosno HTML-a, dobro je da pročitate sve. Evo vidite ovde je jedan važan detalj koji ćemo iskoristiti. Treba da pored HTML fajla ovog novog kojeg sam sačuvao, stoji moja slika. Tako da čitajte dobro ove promptove. Ja ću ponovo da sačuvam HTML file, editing notepad, ctrl-a, ctrl-v, da nalepimo ono što već stoji ovdje. Takođe ovdje treba sada da nalepimo onu sliku, tako da ću ja kopirati samo u isti ovaj folder. I to je to, trebalo bi da sada mogu da samo ponovo ovdje uploadujem browse to upload i ponovo ćemo selektovati ChatGPT. Upload, Published, Options, Deploy Settings. Sada uđite u Project Configuration i uđite u Change Project Name. Ovo će promeniti i URL da izgleda malo profesionalnije. Mi ćemo ukucati Luka Novaković Portfolio. Malo profesionalnije. Imajte samo u vidu da sada kada ste ovo uradili, ovaj sajt više vam neće dati odgovarajući rezultat, tako da ćete morati da ukucate ovaj novi URL. Međutim, vidite, mi i dalje imamo neki problem sa slikom. Šta sada da radimo u ovoj situaciji? Pa pošto je ChatGPT i Google Gemini, oni su multimodalni, a i Claude je zapravo multimodalan od nedavno, ja mogu zapravo samo da kopiram ovo što ja vidim na ekranu. Ovo je za Windows operativni sistem, Shift, Windows i S istovremeno, tako da selektujem ovo. Možete takođe i preko print screena da dobijete rezultat ovoga što se dešava na strani. Ja ću sada ovo da sačuvam, u stvari ne moram ni da sačuvam, mogu samo da kliknem copy i da vratim ovde u ChatGPT i da navedem da jednostavno ja i dalje imam problem sa Netlifyem. Generalno dešavaće se da mnogo imate grešaka u takvim nekim projektima i samo ne treba ustati, nego nastaviti konverzaciju sa ChatGPT-em. ChatGPT moguće da je nešto promašio. Možete mu naravno i detaljnije napisati situaciju da bi on detaljnije mogao da analizira i da ne traži za džabe na pogrešnim mestima rezultate. I evo vidite koji je razlog, to je zato što je meni ostala slika, nisam dobro pročitao uputstvo, profile razmak 4.jpg, a zapravo bi trebalo da je profile.jpg, tako da na meni je greška i ja ću to odmah i ispraviti. Project Overview, Browse to Upload, selektujemo ChatGPT, upload i trebalo bi da dobijemo tačan rezultat. Evo je moja slika i mislim da smo dobili sve što smo želeli 2021. I ovo je moje ime. Sada možemo da pređemo na sledeći korak. To
ChatGPT je rekao da je sledeća faza QR kod koristeći Canvu. Ja neću koristiti Canvu zato što ponovo pravimo nalog i subskripcije neke, tako da ćemo uzeti samo neki QR kod generator. A ja znam jedan vrlo dobar QR kod generator, a to je jedan koji je Claude napravio. Pazite, vi možete da napravite QR kod u samom Claude-u, a ja ću samo to pretražiti u Artifactsu, jer znam da tu postoji. Evo ga, sećam ga se da tu stoji. Tako da ih možete koristiti, odnosno ovo su neki useri isto kao vi i ja napravili, tako da možemo samo da to otvorimo. I ovde možemo da donesemo URL, koji je zapravo URL mog sajta i dobili smo QR kod. Sada sledeći korak kaže da napravimo dizajn vizit karte i zato je zapravo ChatGPT rekao Canva. Opet ja jednostavno ne moram da ulazim u to, ja ću samo vrlo brzo to da uradim uz Paint. Napravili smo biznis karticu koju sada možemo samo da prosledimo da nam je neko napravi. Nećete ovako napraviti biznis karticu, ali ovo je poenta priče. Evo kratke demonstracije, samo približimo kameru i vidimo ovaj QR kod. Mi kada odemo, tu zaista ja sad imam moj prvi digitalni portfolio website. Naravno, mislim da nema smisla da dalje nastavim pokazivanje kako da ovaj fajl sačuvate i pošaljete e-mailom u najbližu kopirnicu da vam izrade vizit karte, tako da to bi bilo to za ovaj prvi projekat. Vidimo se u sledećoj lekciji.